5, 20, tek 15, pa 5, znači do ovde je 60, 80, 100 kilograma. Znači, reći ćeš mi kada žena to. Obaveštavac. Ne ugovoren znak. Legio Patria Nostra. Minut. Vreme. Pola. Deset. Kraj. Stavio ove, šipajke. Stavio šipajke. Zajebe, bolje sad. Pola. Kaže kad je 10 pravo. Na krupu ti sumu. 10. Odbjeno. Vreme. Ajmo. Pola. Ajmo. Ajde. Ajde. 10. Vreme. Pola. Deset. Vreme.
Ajmo, ajmo. Pola. Ajmo. Deset. Ajmo, ajmo još malo. Vreme. Pola. Deset. Vreme. Ajmo, ajmo. Pola. Ajmo, ajmo. Ajmo. Deset. Vreme. To se kaže ne može. Kameru.